I ćao svima ljudi, ja sam Goran, a danas ćemo igrati igricu koja se zove Fleets Show. Znači ovu igricu sam snimao pre mnogo dana. Nisam je uopšte snimao posle, nemam pojma zašto, tako da nastavljamo malo i s ovom igricom. Znači kao što sam rekao, na ovom mom kanalu imam samo da snimam, znači bilo kakve igrice da su u vezi fudbala. Znači naravno ovo je u vezi fudbala. To snimam u vezi fudbala, jest, kako to da vam kažem. Ovo je slobodni udarac, a to je isto u vezi fudbala. Nadam se da razumete. Ok ljudi, kao što vidite, ispred nas je gol, jedan golman, a ispred nas tu ova lopta. Vi šta treba sad uradite? Treba samo da, kako se zove, da povučete loptu kako vi hoćete. Ja lupam sad, evo ovako. Znači, dali ste gol. Znači, bilo kako. Ovo su rasli. Znači, sad možete, ima jedna fora koja je mnogo dobra, ima u felšu, pogledajte. Jeste vidjeli? To je isto samo prst kao da omašiti i odmah na gol vidite. Kako sam sad zezno gol. Fuck. Ok, znači možete prečku i da pogledajte. Ovo je da pogledajte. Prečka i gol. Prečka i gol. Prečka i gol. Prečka. 60. Znači ovako kad šutnete, evo ovo me 30-ka, ovo je ovdje 90-ka. Znači ako niste me razumjeli, evo ponovno ću da pogledam. Ovo vam je sad 30-ka, a ovo vam je sad, ne. A ovo vam je sad u stvari rasli, to je 90. Evo felš. Go. Evo jedan felš. Jao. Kako sam mogao da omašim. Jao, šta sam pogodio? Ovo su baš fel. Vidio? Zašto me laguje, nemam pojma se zašto. Ok, više me ne laguje. Brate, zašto me laguje? Nemam pojma. Dobro. Ajmo se tako golome tamo. Ovo je felš. Fuck. Go. I ovo je go. Fuck. I kao što vidite, to ima kao sve do 10, ja mislim, golmana. A vi ne možete bukvalno do 6 golmana da stignete, a ne do 5. A ne do 10. Ili ne znam koliko ima. Same rašlje. Ajde, znači odigrat ćemo još ovu partiju. Znači, kao što vidite, ova igrica je mnogo dobra. Preporučavam je da je skinete. Evo prečke. Evo, aj gađam prečke. Prva pogodak, drugi pogodak. Treći pogodak, ali ušlo je gol. Pogodak. Šesti pogodak.
7. Pogodak. 8. Pogodak. Pogodak. Omaše. Da li je moguće? Evo rašlje. Evo vidite sad. Sad ću ja pogledam ne ovakve rašlje. Ne ovakve rašlje. Čekaj. Evo. Ne ovakve rašlje. Gdje? Što? Ne takve rašlje, nego baš pravo onda pogledam rašlje. Ajmo. Eto. Evo prečka. Prečka. Evo stiju. Ovo drugi goman. Evo još jedan prečka. Za malo. Ok ljudi, to je bilo to što će se ove epizode, nadam se da ste uživali. Ako ste stigli like, share i naravno neki komentar. Naravno subscribe, a mi se vidimo u sljedeći klip. Ćao!